nešto jače, to je nešto što se voli. Pa ima, dosta njih ima što voze i autobus i kamion, tako da to je nešto od početka. Pa voziti autobus je kad imaš moć. Znači to je nešto veliko i ne može svako da vozi autobus. Pa mene drže kao princezu. Znači oduševljavaju me njihovi postupci, pošto su to jedni ljudi koji izuzetno ocene kolegijalnost i vode računa o svemu. Pa neki pozitivno, neko onako kroz šalu, neki da li mogu da uđem i tako, ali u suštini svi su oduševljeni. To je jedan autobus koji u potpunosti odgovara vozaču, omogućava znači mnogo lakše obavljanje radne obaveze, komfornije, urednije, lepše. Znači svi autobusi imaju klimu što omogućava znači ovaj sad period što nam dolazi da ga lakše prebrodimo, a ujedno i putnicima da se malo raslade, da se prijatnije osjećaju. Znači samo od sebe ovaj izgled autobusa govori mnogo.